Nalazimo se u Zrenjaninu, na prostoru fabrike Beohemija, inače domaće kompanije koja je specijalizovana za proizvodnju kućne hemije. Iza nas se nalazi i Duel, inače njihov najpoznatiji proizvod, deterdžent za pranje veša i omekšivač. Beohemija broji 210 zaposlenih i njena vrednost je višemilionska. Kolika? To se ne pita. Današnja priča o Duelu i Beohemiji nije namenjena milenijalcima i generaciji X, već srednjoškolcima i studentima koji se u domu upravo bore za svoje mesto za korišćenje veš mašine. Znate, Duel je moćan, ali ne toliko moćan da se izbori protiv Slavice, koja se već 5. put ugurava pre vas u red za pranje veša. U svakoj priči je neka Slavica, ali ne i u ovoj. U ovoj smo Stefana i ja i naših 12 sagovornika. I ti sad kažeš ovo. Aha. Svi imaju različite pozicije u Beohemiji. Od inženjera, tehnologa, do marketinga i pravne službe. Svi rade da proizvod bude na vrhunskom nivou i da kompanija raste. Čekaj, Stefo, ali kome je to zanimljivo? Važan je upravo generaciji Z, jer ćemo u razgovoru sa sagovornicama odgovoriti na 2 strašna pitanja. Koji je to fakultet za mene? I šta posle fakulteta? U prošloj epizodi smo imali priliku da vidimo kako izgleda proizvodnja spin deterdženata za ručno pranje posuđa, Duel omekšivača i deterdženata za pranje veša. A glavni i odgovorni za ceo proces proizvodnje je naš sagovornik Željko. Željko je završio mašinski fakultet i iako svoj posao radi preko 30 godina, u Beohemiji je svega nekoliko meseci. Ali, znanje i iskustvo se uvek pokažu. Jer, zbog načina na koji govori o svom poslu, ni mi nismo znali da je, kako se našalio, stigao malo pre nas. Znači, ja sam trenutno direktor operacija u Beohemiji. To vam je mesto koji pokriva bukvalno kompletnu proizvodnju Beohemije. Proizvodnja Beohemije vam je definisana u 3 proizvodne linije. Jedna proizvodna linija vam je za proizvodnju praškastog deterdženta, to vam je posebna bukvalno fabrička hala. Druga proizvodna linija vam je gde se mi nalazimo, a trenutno se nalazimo u proizvodnji tečnih deterdženata, znači za proizvodnju tečnog deterdženta i koja je, u sastavu toga vam se nalazi i proizvodnja PET ambalaža, znači u kojoj je praktično ambalaža za sipanje tečnih deterdženata. Znači, moja funkcija je da objedinim kompletnu proizvodnju, da se ispune svi planovi proizvodnje koje su zacrtani u budžetu, da proizvodnja bude u granicama kvaliteta koje su propisane. Znači, to vam se nalaze, pored stalnih sastanaka u proizvodnji, nalaze vam se kontrola, nalaze vam se uključen razvoj, jer vam se stalno menjaju zahtevi tržišta na koje vi morate da odgovorite. Znači, i po pitanju količine i po pitanju kvaliteta proizvoda. Dakle, Željkov zadatak je da predvidi potencijalne probleme do kojih može doći prilikom proizvodnje i da ima spremna rešenja tako da ne dođe do zastoja. Da izračuna koja je to minimalna zaliha proizvoda koju treba napraviti za ovaj mesec. Da koordiniše zaposlene u proizvodnji, odnosno da se proizvede dnevno onoliko proizvoda koliko je propisano. Takođe, daje predlog za korišćenje novih sirovina, čijom preradom se smanjuje cena finalnog proizvoda i smanjuje manuelni rad, bilo da se radi o manuelnom radu na liniji proizvodnje ili liniji pakova. Međutim, sve ovo ne zavisi samo od Željka. Na sastancima koji se održavaju svake nedelje, on zajedno sa ostalim sektorima dolazi do rešenja. Na primer, ukoliko Željko propisuje i smatra da mašine i zaposleni mogu da postignu proizvodnju 10.000 omekšivača za jedan dan, ne znači da će tako i biti. Zašto? Zato što sektor finansija i prodaje možda smatra da to nije finansijski isplativo. Na primjer, od marketinga i prodaje dobije zahtev koliko proizvoda i u kom vremenskom roku treba da ih proizvede. Na osnovu toga on pravi plan koje mašine i kojih kapaciteta su mu potrebne. Sagledava postojeće kapacitete i na osnovu toga pravi specifikaciju šta treba dokupiti. Nabavku mašina, materijala i alata mora da uklopi u dinamički plan kako bi postigao sve na vreme. Sa druge strane, nije dobro ni ako završi mnogo pre vremena, jer zauzima prostor u magacinu i može doći do finansijske štete.
Generalno, sektor proizvodnje, on je ogroman, isti smo svesni toga, ali koji su to neki dodatni sektori sa kojima vi sarađujete u sklopu sektora proizvodnje? Pa praktično sektor proizvodnja sarađuje sa svim sektorima, znači nema sektora u fabrici sa kojim vi ne sarađujete. Razvoj novih proizvoda vam je jako bitan, promjena određenih tehnoloških, pošto vam u razvoju većinom su zaposleni tehnolozi, znači inženjeri tehnologije, upoznaćete i mog kolegu koji vam je doktor tehnologije. Jako vam je bitno da neke procese koje vi vidite u proizvodnji da vam dugo traje, da pokušate da rešite tehnologijom, znači sa kolegama iz razvoja, a onda ja to rešavam sa opremom, kako ćemo to što oni smisle da pretočimo u proizvod. Da li nam treba nova oprema, da li možemo da poboljšamo tehničke karakteristike postojeće opreme, da li se radi o investicionom ulaganju, da li je samo to, kako se zove, parcijalno neko ulaganje. Sad vi morate kao proizvodnja da predvidite taj rast sa sektorom prodaje. Znači sektor prodaje i sektor marketinga su delovi sa kojima vi jako sarađujete. Znači sektor marketinga, kako će ta boca izgledati. Da li vi morate da imate embalažu koja će da se dopadne potrošaču. Znači nećete vi doći u prodavnicu prvi ja pa kupiti neki proizvod koji ne izgleda kako treba. Znači mora to da bude estetski lepo, fino definisano, kao recimo proizvod koji se nalazi za mene, mora da bude kvalitetan, znači da lepo miriše, to imate i tu dozu i da bude kvalitetan, znači da radi, da ima svoju namenu. Da proizvod mora da bude kvalitetan, Željko to najbolje zna. U svojoj 30-godišnjoj karijeri radio je u različitim industrijama. Nije bitno da li proizvodite čokoladu, beton ili kućnu hemiju, mašine su mašine. Tehnologije se razlikuju, ali zakonitosti ostaju iste. Znači sve ove mašine koje vidite oko sebe, znači ja sam delove tih mašina koristio u nekim drugim proizvodnjama. Tako da ova oprema koja se nalazi i u fabrici tečnih deterdženata i ovde meni nije nepoznata. Iako sam ja relativno nov ovde. To vam je dokaz samo da mašinac koji završi mašinski fakultet može da radi u bilo kom tipu proizvodnje, da li se radi o čokoladi, deterdžentu, proizvodnju kamena, betona, tako da pozivam ljude da to završi. Svaka proizvodnja koja vam postoji ne može da se obavlja bez mašinca i bez nekoga koji je završio elektrotehnički fakultet. Evo na koji način Željko primenjuje svoje obrazovanje i sa čime bi uporedio mašine. Pa gledajte, mašinski fakultet konkretno, znači koji sam ja završio, uči vas da razmišljate logično. Znači da definišete problem, to vam je najvažnije u svakoj proizvodnji. Ako vi definišete dobro problem, uopšte i u životu, ukoliko ste u stanju da dobro definišete problem, u njemu vam se nalazi polovina rešenja. Mašinstvo vas uči da svaka mašina radi po određenim vrstama zakonitosti. Da li je to hidraulika, to vam je kao, ja to poredim kao s medicinom. Apsolutno, znači krvotok vam je, kod mene je to hidraulika, srce to vam je hidraulična pumpa, mozak to vam je neki kontrolni proces koji vodi kao recimo ovaj računar što imate ovde. Znači fakultet vam daje mogućnost da vi sagledate sve to i da uvek znate koju literaturu možete da iskoristite kad vam se ukaže određen problem. Sada ste spomenuli baš da vezano to za izazove, problematiku i tako dalje, možete da približite ljudima koji su to konkretno neki izazovi sa kojima se vi ovde suočavate? Pa gledajte, svaka proizvodnja je kao živi organizam, znači vama ni jedan dan nije identičan. Kao, znači, svako jutro vam počinje sa nekim određenim problemima koji su se desili u prethodnoj smeni ili će se desiti recimo direktno sad na liniji ovog trenutka. I koliko god mislite da možete da predvidite neke stvari, vreme vas, ono što kaže, bukvalno iznenadi. Da recimo neki problem koji se dešava može da se ponovi. Jako je bitno tu da u stvari naučite da vam se problemi ne dešavaju. Novi problemi će se desiti, ali vi morate da definišete način na koji ćete da rešite i da pokušate da izbegnete ponavljanje problema. Imate onaj sistem, ako vam se desi problem, vi ga zanemarite, onda će sutra doći jedan, već je to dva, preko sutra doći jedan, to je tri, tako da morate da rešavate jako brzo jer se radi o masovnoj proizvodnji. Naravno, odgovornost je velika, svaka vaša odluka jako puno košta. Odgovornost je ogromna, a greške mogu biti fatalne.
Ali, po koga? Rizici, a ko je ovde konkretno ugrožen ukoliko vi napravite grešku? Da li sam proizvod, kompanije, u smislu novca, ljudi možda čak? Sve je ovde ugroženo. Znači, morate da obratite pažnju na vaš finalni proizvod zato što je to nešto što dolazi u dodir sa čovekom. Znači, mora da budu ispoštovane sve norme koje su propisane za proizvodnju ovog proizvoda. Ne možete da ubacujete neke supstance koje su štetne za ljude, znači imate jako visoki stepen kontrole od samog ulaza sirovine do samog procesa proizvodnje i na kraju imate kontrolu izlaznog proizvoda. Vaša greška ovde košta kompanije. Znači, gubljenje ugleda kompanije je nešto što je nemerljivo. Znači, vi gubite tržište, odmah samim tim ugrožavate ovde direktno u proizvodnji, ovde gde mi sedimo ima 51 zaposlenih. Računajte da je prosečno to 4 člana porodice, znači to je 200 porodica vi ugrožavate sa vašom lošom odlukom koja će ugroziti finalni proizvod. A ovde imate situaciju da će vam se proizvodnja gasiti i da zaposleni ljudi koji se nalaze u firmi će morati da traže drugi način egzistencije. Odgovornost se ogleda i u svakodnevnom Željkovom zadatku, a to je briga, da svako zaposleno u proizvodnji ostane motivisan za radni dan. Evo kako uspeva to da postigne. Znači, mi smo sad u situaciji da mi rastemo, da svi zaposleni ovde vide to i onda se menja atmosfera. Znači, treba na posao da dolazite, ovo vam je druga kuća. Ovde čak provodite više vremena nego što provodite kući. Znači, morate da omogućite svojim zaposlenim i sebi, naravno, prvo da je posao izazovan dovoljno da može da vas motiviše da radite, a druga stvar da je bezbedan, da ne ugrožavate ni zaposlene, ni sebe, ni krajnjeg korisnika i treća stvar da ljudi koji su ovde vide perspektivu razvoja. To je suština priče. Jer ako imate firmu, znači, koja bukvalno stoji u mestu i propada, naravno da će kadrovi odlaziti. Recite mi na koji način smatrate da vaš rad i vi sami doprinosite celokupnom poslovanju i generalno ovom sektoru? Pa gledajte, ja sa sobom nosim 30 godina iskustva iz različitih vrsta proizvodnje. Imao sam puno investicija, znači Greenfield projekti. Znate šta je Greenfield projekat? Ne znam, To vam je, objasnite znači, za mlade. imate jednu poljanu i na njoj treba da postavite fabriku. To se zove Greenfield, koja treba da proizvodi neki proizvod, treba da zaposle neke ljude, malo će biti problem zbog buke, ali nema nikakve. To je, znači, Greenfield projekat. Znači, ja sam vodio investicija preko 26 miliona eura, što u Srbiji, što van Srbije, tako da je veliko iskustvo sa moje strane prisutno i sad se primenjuje u Beohemiji. Znači, rezultati se već u Beohemiji vide u podizanju obima proizvodnje, olakšavanju poslova, a kaže, ja sam tu već samo 2,5 meseca. Tako da vidjet ćemo na kraju godine kad uradimo intervju šta će da bude. Za kraj, pitale smo koji je to savjet koji može da podeli sa mladima koji žele da upišu mašinstvo i da rade na njegovoj poziciji? Pa, kažem, ja pozivam mlade da upišu fakultet koji sam ja završio. Malo je, vidim da sve više i više nedostaje kadra moje struke, kako se zove trenutno. Ne možete da nađete dovoljno kadrova. Zašto? Prvo, mladima pruža veliki i širok izvor mogućnosti za zaposlenje. Znači, nisu određeni za jednu vrstu industrije, za jednu stvar. Ako se dovoljno, ono što kaže, dokažu u praksi, mogu kasnije da osnuju svoje firme, mogu kasnije da se bave projektovanjem, mogu da se prave izgradnjom i ugradnjom postrojenja, a verujte mi, za mašinca kao mene, kad prođem kroz Srbiju i vidim veliki broj postrojenja koje sam podigao i pustio u rad, znate, to su vam, ono što kaže, kao mala deca koje ste ostavili iza sebe. Znači, jako je prijatno osjećaj. Videti da nešto što ste vi kreirali, nacrtali na papiru, radi i da ljudi od toga žive. Znači, neponovljivi osjećaj, jednostavno tako. Kao kad dobijete dete, to bukvalno je tako. U današnjoj epizodi smo naučili kako izgleda posao mašinskog inženjera u Beohemiji. A sada idemo korak nazad i pravimo uvod za priču o laboratoriji i tehnolozima koji stoje iza recepture proizvoda. A o laboratoriji ne možemo da pričamo ako nismo prvo nabavili sirovine potrebne za recepturu. Zbog toga je naša sledeća sagovornica Nevena Ponjavić
sa kojom razgovaramo o supply chainu, odnosno nabavci sirovina. Jer to je hemija, uglavnom su sirovine iz svih delova sveta. Ima sektor nabavke, magacina, logistike i otpreme. Da li Beohemija na neki način na primjer, ulaže u tu neku održivu proizvodnju, u smislu da li vi možda sada i više posmatrate uvoz održivih sirovina i smanjenje emisije štetnih gasova kroz, na primjer, uvoz, dovođenje sirovina i tako dalje. Koliko je nekako to zastupljeno u Beohemiji? Vidimo se u sljedećoj epizodi.